Vlada Srbije usvojila je odluku da visina minimalne cene rada za 2022. godinu bude povećena za 9,4%, saopšteno iz vlade 9. septembra. Sindikati u Srbiji nezadovoljni su ovom odlukom vlade i smatraju da se na ovaj način degradiraju pregovori sa Socioekonomskim savetom Srbije i tako izostaje dijalog u ovoj temi, kaže za televiziju Pirot Jovan Mijalković, predsjednik Saveza samostalnih sindikata grada Pirota. Na taj način, po našem mišljenju, degradira se Socijalno-ekonomski savet Republike Srbije na kome se vrše pregovori i sami pregovori su obesmišljeni. To je ono što je, kažem, kod nas bitno u našem tom delovanju da na neki način iskažemo to svoje nezadovoljstvo. Kao predsednik Socijalno-ekonomskog saveta grada Pirota održali smo sednicu 8. oktobra gde smo predložili odavde iz Pirota da se pregovori za minimalnu zaradu održavaju dva puta godišnje kao što je to rađeno pre 12 godina. Zašto? Dok traje ova kriza koja je izazvana pandemijom, a znalo se da će tokom pandemije i posle pandemije trajati ta velika ekonomska svetska kriza, da se na neki način zaštite oni najugroženiji. 350.000 ljudi u Srbiji prima minimalac. Poslodavci kažu 220.000, mi sindikalisti kažemo 350.000 ljudi. Mijalković kaže da je potrebno nastaviti i dalje inicijativu za uvođenje platnih razreda. Ono što je obećala predsednica vlade Srbije, Ana Brnabić, tek 1. januara 2023. moguće je da se uvedu dugo očekivani platni razredi. A ono što je sindikat tražio 2017. da se 2022. izjednači iznos potrošačke korpe sa iznosom minimalne zarade, to je odloženo za januar 2024. godine, minimalac je povećan 9,4% u avgustu mesecu. Prva zarada biće isplaćena u februaru. Mi već imamo do 30. septembra indeks potrošačkih cena plus 5,4%, imamo u okviru toga 8,5% je poskupela hrana i bezalkoholna pića, 5,3% energenti, prevoz 10%, zdravstvo 2%. Šta će od tog povećanja od 9,4% ostati u februaru? Možda 1%, a možda će biti anuliran. Zato smo mi tražili da se dva puta godišnje pregovara o minimalnoj zaradi. Podsećamo, zahtjev sindikata bio je da minimalna zarada za 2022. godinu bude 39.000 dinara, što odgovara visini minimalne potrošačke korpe u Srbiji.